Alo. Ko je? Ćao, Stefan iz Beograda. Zdravo, Stepke. Ćao, legenda. Znam, brate, car. Brate, legenda, objasni. Iznenadio sam ga, znaš. Legenda, brate. Refleksno je bilo, ajmo te čujemo. Kavari. Kaže, lik dođe u restoran, znaš, i poručuje pekinšku patku, ono, znaš šta je? Ne, brate, ne smijem da kažem da znam, bojim se. I poručuje pekinšku patku, konobar donosi, ono, stavlja na sto i brat, ono, gleda, znaš, uzme, da prostiš, ono, pipne malo od pozadi, pomiriše kao, brate, ovo je, nije pekinška patka, ovo je iz Borče, kao taj, taj obor, taj, ta ulica, kao mijenjaj, ono. Ovaj traži drugu, donosi drugu patku, kao, znaš, ovo je opet pipne, pomiriše, kaže, brate, ovo je iz Mađarske, iz tog i tog sela, taj, taj obor, lik zgranut, ono, gleda pijanicu sa strane, kao nije mu jasno, ono. I konobar šta će, ono, zove Peking, hitno, DHL, stiže patka, ono, iz Pekinga, znaš, ovo, ono, lik pipne, ono, pomiriše, kao, brate, kao, Peking, ali tu okolina, ali kao, okej, možda prođe, znaš. I uz te pijanica, onako mrtav pijan, skida gaći i kaže, brate, može meni da kažeš da ja živim? Ljudi, šta je ovo danas, bre? Šta je, bre, brate, ovo danas? Brate, evo ti odmah nagrada. Hvala, brate. A šta bi, brate? Šta ima? Nema ništa kod tebe. Evo ništa, radi se, brate.